Dobro, ako mu treba financijske pomoći, mogla si reći, sredili bi nešto, ne? Ne, tata, ne treba mu platit. Uostalom, Igor mi je spasio život, a mislim da to nema cijenu. I zato sam odlučila da u Nani poslužujemo gostima i dalje sve ono što žele popiti. Hvala ti na izlasku. Ivo, hajde recimo kako nam je bilo lijepo na bolničkom krevetu, sviđaš se? Što ste radili na bolničkom krevetu? To laž! Ma šta je to? Ništa. Hajde recimo, hajde. Ona i ja smo se smijaš. Ma boli me za vaše usrane odnose, si me čuo? Samo jednu stvar znam sigurno. Ovo dijete ovdje. Zaboravi. Zaboravi to u tvojoj šupljoj golmanskoj glavi, si me čuo? Le, stari, niko tebe ne tira. Ne moraš ti meni vrva kao nećeš. Što da ti vjerujem, da si spavao sa Ivom u zatvoru? Telepatski! Ali koliko se ja sjećam, išao sam u posjetu majici u bolnicu i onda sam zvao svoju ženicu da je nisam dugo vidio. A znaš kako je to kad ne dobiješ dugo? Ma daj prestani! Prestani te obojca! Znaš kakva je strast, jer to te obuzme. Ne pitate ni za vrijeme, ni za misli. Ma stoko jedna! Daj se sredi, čoviće Boži, probudit ćeš mi dite, majmune jedan. Sranje! Pa jesi li ti normalna? Što radiš? Ma daj, super ti je reakcija na poljubac. Pa dobro, pa sapoka, miloga, pa što radiš? Pa smo li se dogovorili da možemo bez ovakvih scena na javnom mjestu, pogotovo ne ovdje? Ma što ovdje? Ne radim više ovdje, ne možeš mi naređivati. Došla sam samo vidjeti svog dečka koji kaže sranje kad ga želim poljubiti, kad ga poljubim. Dobro, znaš da nisam tako mislio. Nego, što? To je samo bila prva stvar koja ti je pala na pamet. Sranje! Pa za Boga miloga, pa izgledao sam kavu u krilo. Ali to se može lako očistiti. Imam ja iskustva s takvim flekama. Dobro, dobro, evo da se iskupim. Evo, ja tebe vodim na ručak. Super, evo, možda ipak radije večeru, ha? Da, onda možemo poslije nastaviti desertom kod mene doma. Ne. Imam jedinu tortu. Večera mi dolazi u obzir, znaš, moram nešto pokupiti, imam još nekog neobavljenog posla. Da nisi našao neku mlađu od mene? Ne. A stariju? Nisam. Ma čuj, Filipa, ma vidi, samo da ti kažem, oprosti. Ma mislim, ja znam da smo mi slobodni ljudi, da više ne radimo zajedno, ali mislim, ali ja ipak... Ali što ti ipak, što ipak? Čuj, ali ja sam još uvijek oženjen čovjek. Ja ne mogu raditi ovakve gluposti za Boga miloga. Da, a kako sad vezi ima tvoj propali brak s nama? Ti to očito ne možeš razumjeti, pa ja te onda više neću ni objašnjavati. Jutro, mama. Bog dušo. Tražiš si Bore? E pa ne moram ih tražiti. Ovo je neka nova kremica. Nije za tebe, uvijek mi potrošiš svu kozmetiku. Kaže s Q10 faktorom, garantiraju 70% manje bora. E pa ako mi do večeras ne spadnu za 70%, tužit ću ih. A šta je to tako važno večeras? Ništa. Bog Siva. Bog dušo. Čuje ovo, mama ima spoj večeras. Joj, pozvala sam samo tvog oca na večeru. Tata dolazi na večeru, pa to je super. Mogu ja kuhat. Ne, ako ćeš ti kuhat, onda ću imati hrenovke ili meku kuhano je i to u najboljem slučaju. A ne, večeras moramo spremiti nešto specijalno za njega, zaslužio je. Ja ću se malo ranije pokupiti, tako da vi lijepo možete uživati sami. Da, lijepo je znati da se stare ljubavi nakon nekog vremena mogu ponovo pretvoriti u... Ja se ispričavam. Hej, Filipa. Otko ti? Koliko puta? Koliko puta? Jednom, 10, 50, koliko? Jednom. U redu, jednom. Šta si s tim htjela napraviti? Napraviti me ljubomornim? Uspjela si!
Nisam to htjela. Sad taj kreten misli da je dijete njegovo. Jesi zadovoljna? Šta sad šutiš, objasni mi! Saša bio je u zatvoru. Još sam ga ja ostavila, a nije bio za ništa kriv. Jadan Igor! Sad se još brineš i za njegove osjećaje. A koja je tvoja izlika što si se prokurvala? Ma nisam se kurvala! Bila sam u totalnoj komi, a ti si za sve krivio trudnoću i hormone. Pa normalno kad nisi sa mnom htjela razgovarat, kolike sam noći proveo ne spavajući, razmišljajući koji ti je vrag. Ali situacija među nama je bila puno kompliciranija. Ma našta, poštedi me toga. Gle, i njegova mama je bila u bolnici i molila me da joj ga čuvam i da se udam za njega. Pa što sama lijepo nisi udala za njega, pa bi si prištedili sve ove probleme. Saša, molim te, ajde probaj nekako shvatit. Molim te, nekako, ono, kad mu je bilo najgore, onda sam ga i ja ostavila. Pa si se sjetila da bi se mogla malo poševiti, jel da, u bolnici? Je li njegova mama bila s vama u sobi? Znaš šta, prestani se tako razgovarat sa mnom. Šta je sad samo bitno s kim sam bila u krevetu? Ma baš me briga, s kim si se fukarila i navlačila. Jedna me stvar sad samo zanima, čija je Dora? Čije je to dijete? Saša, ti si Dorin otac. Ti i niko drugi. A ove Igorove priče? Ne znam ja šta on priča. Ne znam ja da li ti ja više išta mogu vjerovat. Ti si Dorin otac. Ti i niko drugi. Te boli? Isuse. Prosti, nisam krije. Nisi ti kriv. Samo ne mogu spavati, a stvarno sam nervozna. Nije ni čudo. Kad te zatvore i zavežu. Ajme. Da. Ti ne možeš tražiti odštetu zato što su te zatvorili na jednog. Sigurno je bilo gadno. Uvijek je gadno kad te zatvore protiv tvoje volje. Da. I ja sam još uvijek pod dojmom zadnjeg puta. Prvi put se uvijek pamti. Slušaj me, htio sam ti se zahvaliti za sve što si učinila za mene. Ja bi se tebi trebala zahvaliti. Ovo što ja radim za tebe je stvarno sitnica. Sitnica? Pa nije baš sitnica ima podršku od nekoga. Ovisi od koga. Bilo koga. Ja nisam nikad imao podršku od nikoga. Prvi put se uvijek pamti. Gle, znam da si ubedio da ti ne ide, ali pa dala si otkaz. Ma nisam ga dala, nego dobila. Znaš da se smrtnost kod starijih ljudi drastično povećava kad odu u penziju? Da, molim te, ali ja još imam vremena do penzije, eto. Mi se ništa smije, to vrijedi za otkaz. Što, onda najbolje da si odmah uplatim za pogreb. E pa da, okej, ali nemam para. Gle, budeš da ti snašna, naći ti se već nekako dobar posjećak. Ti ja kako mogu pomoć, ti će love ili nešto? Ma da, ali nije stvar ni u lovi, ni u poslu. Čak nije stvar ni u lovi, ni u poslu, onda je sigurno ziher nekakav ljubavni problem. Da, i to osobno prirode. Tu ti ja ne radim pomoć. Da, ali već jesi. Aj, meni nemaš pojma koliko mi je trebala ova kava s tobom, pa bar se s nekim mogu zezati. E, pa znaš da si jako sladak. Dobar šos. To je haljina i nije moja neka Filipina. Dobro ti stoji. Hoćeš je ti probati. Ljuba je zvala. I? Zašto mi ne odgovara na mailove? Nema tamo kompjuter, pa ne može. I u cijelom Splitu nema ni jedan internet kafe. Niko nije spojen na net ništa. A neko da te pozdravim. I da će mi poslati razglednicu. Oh, kaj mene gnjaviš, nazovi njega ako te neka zanima, pa ga pitaj. Kaj da ga zovem kad me očito izbjegava? Ne izbjegava te, to je Ljubo, ne bi on tak. Kaj ti znaš, totalno je djetinjen s tim misli sam na sebe. To nije istina, uopće. Daj ga prestani braniti, molim te. E, sad mi reci, lijepo, reci mi iskreno, koliko puta ste me spomenuli? Kaj, ko, on ili ja? Matija, koliko? Ne znam, pričali smo o tebi. Da, ti si ga nagovarao da mi se javi, a njemu se nije dalo. Ne, nije bilo tako. Daj, molim te. Joj, kak ne kužiš, čovjeku je teško. Teško mu biti friend s bivšom curom, ne mre to. Da, ti to najbolje znaš, jel da?
Ajme, kak si napasta, nije čudo kaj te nije nasu. Ajde, izađi van. To? Ok. Gle, sorry, ja ti fakat ne mogu pomoći što tiče tvojih ljubavnih problema. Jel si mislio da se nas dvoje kužimo? Da, što je bila? Ma ništa. Kako ništa kad si se samo kočio? Ma... A što ma? Što je, sam ja nešto krivo rekla? Gle, čini mi se da tražiš od mene neke stvari koje ti ja ne mogu dati. No, o čemu to pričaš? Kakve stvari? Filipa, se ja tebi još uvijek sviđam. Na koji način? Na onaj način. Ne bih htio da ovo naše druženje ili kao protumačiš neki krivi način ili nešto. Ma što bi ja to mogla krivo protumačiti? Nema se pravit luda, molim te, znaš šta mislim. Okej, pretpostavljam, ali ti onako više voliš dečke. Ali bio sam s tobom, ako se sjećaš. Ma sjećam se, ali uopće ne znam odakle ti ta ideja da se ja tebi upucamo. A ja sam u ozbiljnoj vezi. Da? Mm-hmm. Čekaj, neko koga znam ili? Da, ali ne smijem ti reći. A zašto? A zato što se dotični sramije radi sa mnom, zapravo više ne radi, ali... Ma znam, Igor. Njega se ti možeš uzeti slobodno. Aha. Da. Čemo da reći ko je taj misteriozni ljubavnik. A što, nije očito? Čekaj samo. Nećeš mi valjda reći da je Robert. Ja nisam ništa rekla. Idiot. Kaj je bilo? Ma govno škrto dilarsko, eto kaj je bilo. A zaki nismo uzeli od onog tipa od kojeg stalno uzimamo iz škole, one? Zato jer mi je dosadan, eto zašto. A kaj s ovim? A Nika, idiot je. Malo ga puca paranoja zbog Murje, jel? Puca njega debilizam. Okay. Oko petljanja bez veze. Pa fakat se ponaša god da ima hors, ono, ne bonga se. Pa imao je hors. Fakat, za kog? Pa za nas. Jer si ti normalna, heroin. Pa kaj ti je, stišaj se, nećemo se bostiti, nismo neke glupače. Ne, pićemo ga s limunadom i ti znaš kako se lako na to sranje navuče. E, daj me, molim te, poštedi tih doktorskih spika, jel da je bilo tko od njih probao heroin, ne bi toliko sralo. Ne, nema šanse, nema šanse da ću ja uzeti to. Gle, to se šmrče, nema ni igle, ni hepatitisa, ni ovisnosti. Dobro, kaj onda ima? Opusti se malo. Ima zabave koja je tebi kronično potrebna. Gle, sad ćemo iz početka. Vidiš, ovdje... Bog! Ej, Bog. Ej. Kako ide? Evo, pokušavam nešto naučiti, ali mi ne ide. Ne smiješ nikad podcjenjivati samu sebe. To ti je prvo pravilo u biznisu. Uvijek moraš biti sigurna u sebe. Čak i kad znam da nemam pojma. Onda pogotovo. Svaki početak je težak. To i Karolina sigurno zna. Da, istina je. Ma, u njoj se krije prava poslovna žena, samo ona to još nije otkrila. Krv nije voda. U mom slučaju je, totalno se ne snalazim. Znaš šta, najbolje ćeš te stvari naučiti u praksi, iz iskustva. Ajde, dođi danas na sastanak kod nas sa Bornom. Ali ja još ne znam ni... Ne, ja sam 100% sigurna da će te ti Borna odlično surađivati. On će ti sve lijepo objasniti, vidjet ćeš. Oboje su mladi, lijepi, puni svježih ideja. Snaći ćeš se ti. Dogovoreno? Dogovoreno! Vidimo se na sastanku, ha? Dobro, mislim, okej. Dobro. Idemo. Jedva čeka da prestane škola. Pa, čekam te u autu. Doviđenja. Bog. Hvala ti na trudu. Samo štitim svoju investiciju. Ovo je bilo izvrsno. E pa u braku s tobom stekla sam prilično znanje kad je kuhinja u pitanju, ako ništa drugo. Zar sam imao takve prohtjeve? Bolje reći naredbe. Još nikad nisam srela neko ko bi bio tako izbirljiv kad je hrana u pitanju kao ti. A bio sam mlađi. Pretpostavljam da se ne sjećaš večere koju sam ti spremila kad si došao iz Torina. Kako bih to mogao zaboraviti? Pa naravno da se sjećam. Mučila sam se satima dok se ona tvoja leća nije skuhala. A onda ti dođeš i kažeš da si jeo na aerodromu. A budi bez brige, zapamtio sam ja tu tvoju večeru za cijeli život. Da? A da, pa uostalom ne događa se baš svaki dan da te netko gađa tosterom po kući. Toster sam bacila na tebe. A što, zar se sad ne sjećaš to? A ja sam cijelo vrijeme mislila da je friteza bila u pitanju. A friteza... Dobra večer.
Dobar večer. Braco, baš smo se pitao gdje si. Bog Jakove, jesi za čašu vina? Ja bi rađe nešto pojeo, ako nemate ništa protiv. Mislim, koji će nam vrag ona na sastanku? Šta će voditi zapisnik možda? Ana je sada direktorica Zen. Ona nema pojma o ničemu, apsolutno o ničemu. To mi dođe isto kod Adino šefovanje. Nemoj, molim te, samo podcjenjivati njezine sposobnosti. Da, molim te, koje sposobnosti? Koje su to njene sposobnosti? Stari je kupio firmu kao portfolio da pomogne Dadi, a na kraju pomaže svojoj ćeri. Ana je jedna vrlo, vrlo pametna djevojka. Ja ne razumijem zašto si tako nerazuman i nekulturan. Pa tako nećemo ništa postići. Da, još uvijek ti nisi odustala od Zena. Dobro, šta ti misliš, da će Ana igrat kako god ti kažeš i da će tebi sve prepustiti, a? Gle, Zen više nije naš. I mi ne možemo odlučivati ko će ga voditi, ali ne možemo ga samo tako prepustiti Fijanovima. Gle, Karolina, ne želim voditi firmu s nekim ko će sve to pretvoriti u lakrdiju. Dobro, zato sam i pristala uputiti u posao da se to ne bi pretvorilo u lakrdiju. Mislim, ne, ono, pa oni imaju novca. Pa ne znam kako ju misliš kontrolirati. Pa tvoje priče njima ne znači apsolutno ništa. Znaš šta, Borna, tebi bi svaki klijent trebao biti jednako važan. Ana će najprije doći ovamo na piće. Ja te samo molim da budeš pristojan, okej? Mislim da ću krenuti. Kasno je. Već? Nadam se da vas ja nisam omeo u nekom razgovoru. A ne, dušo, nije slučajno. Pa nadam se da je sve bilo okej. Izvrsno. Možemo se naći neki drugi put, ha? Pa može, naravno. Može sutra ujutro u 8 sati. Vodim te na doručak i kavu. Super. Otpratit ću te. Laku noć, mladiću. Nije dobro jesti puno prije spavanja. Ne brinite, Roberte. Mogu bi ovako svako veće. Laku noć. Donjela sam nam DVD, pivo i čipsa. Ona je super, pravi tu ovom. Odlično. E, osmak, ti nisi nešto drugo planirala. Ma ne, pa što ima bolje od pive, filmova i čipsa. Lana, budeš mi kasnije isfinirala ko sam monta. Mogu, nema beda. Baš dobro, nismo se dugo istračale, a? A da, kad sam ja mislila da je vama, tineđerima, dovoljno samo vas pustiti na miru. Pa da umremo od gladi i dosade u sobom, a? Daj požuri, nema reklama. Odlično, držimo. A daj, ko je sad? A jo, pa ne znam. Pravit ćemo se da nas nema, okej? Nećemo otvoriti. Da. A daj, Filipa, di ćeš? A možda je Robi. A jesi mi rekla da si slobodna danas? A izgleda da sam zaboravila, oprosti. I pretpostavljam da će vam kasnije trebati malo privatnosti, jel? Pa, da, ako ti neće smetati. A kome pita i da mi smeta? Lana, oprosti, samo da večera sredimo neke stvari. Ja ću otvoriti jer sam na izlazu. Ej. Što je, malo je? Nije me ni pozdravila. Dado. Da. Dado je lice Zena. Kako to da je lice Zena muškarac? A, gle, znam, i mene se činilo u početku glupo, ali sad je okej. Okay. A tak i tak Zen ima cijelu paletu proizvoda za muškarce, tako da... Dobro, čudno mi je da proizvode koje koriste žene reklamira frajer. Dobro, to ti isto, ko onaj žgolja što reklamira ono sredstvo za čišćenje pločica u WC-u, ista stvar. Aha, hoćeš reći da su sredstva za čišćenje ženski proizvod? Pa ne, ne, samo ono, ko reklama izgleda okej. Daj, ajde već jedno. Pa, mislila sam da se bojaš da će ti se mozak utopit. Moj si ti pravo, meni fakat treba malo zabav. Stara moja, slušaj ti mene, ja sam uvijek u pravu. Koliko ti treba? Evo ti. Neću ja prva. Pa neću ni ja. A kaj ćemo onda bacit? Gle, stara, nemoj se bedirati, ja sam uz tebe. Pa ako si ti uz mene, ako si takva frajerica, onda ti prvo potegni. Jel ti misliš da ovo meni neki bed? Da, ja mislim da si se sad usrala. Da, usrala sam se. Ali baš zato.
Sad ti. Zapravo, tada izgleda okej. Čuj, da sam ja na tvoj mjesto odmah bi napravila casting za novo lice Zena. Ne bi bilo u redu oduzimat posao rođaku. To čiji je neko rođak, nažalost, nema nikakve veze sa kvalitetom reklame. Ne, u ovom trenutku nemam namjeru mijenjati ništa u poslovanju Zena. Barem ne dok se malo ne uhodam. Ćemo organizirati sastanak u agenciji. Okej. Okay. Buenos noches. Laku noć. Laku noć. Šta? Tebe je ovo neka igra ili šta? Očekivala sam više od tebe. Mogu si se barem potruditi da... Ne, molim te, molim te, ne da mi se sad o tome. Umoram se. Bolje išto? Je, ponekad me ulovi, kad se sjetim. Aj, nemoj se sad brinut. To je sad i za tebe. Hvala. Uz tebe se osjećam nekako sigurno. Čak i kad sam bila u onom skloništu, nisam se bojala. Duše, me ne bi nikad opustio da se nešto dogodi. Pa ti si pravi junak. Čak si i Biserku spasio. Ajde, bar ti ne misliš da sam propalica. U mojim očima to nikad nećeš biti. Bok, još ste budni? No, ja baš idem leći, samo sam došao javiti. Vidim, jako si brižan. Laku noć. Laku noć. Draga, previše provodiš vremena s njim. A znamo s kakvima se obično petljaš i kako završavaju te tvoje veze. Bok, Lana. Pozdravi se kad se uđe. E, ostavili smo ti čipsa ako hoćeš. Što je malo i nije nas ni primijetila? Ko, Lana, daj, molim te. Ha? Pa vidiš li je nešto slično? A kako to misliš? Pa sva je brijeda razmazana. Jo, pa to ti danas sigurno neka pora. Nekad si bio faca ako si imao tetovažu. Kakve je tetovaže? Pa izgledalo mi je... Pa uopće nas nije primijetila. Kao da ima nekakav napadaj možda. Oj, daj, ti imaš napadaj. Pa cura se samo malo otkačila. Što ima loše u tome? Čuj. S malom nešto nije u redu, Filipa. S malom nešto nije u redu. Oj, daj. Pa Lana je bila užasno napeta ovih dana, nešto, ne znam što, pa treba imati nekakav ventil u životu, jednostavno treba imati. Što je bilo napeta? Kakav ventil? O čemu ti pričaš? Izgledalo mi kao da je mrtva pijana ili nešto još mnogo gore. Da, pa što? Pa što ako je? Šta? Ko da ti nikada nisi bio pijan u njenim godinama? Ajde, molim te. Dobro, dobro. Dobro jutro, već si ustao. Koliko je sati? Osam. Već. Ja još nisam gotova, Robert samo što nije stigao. A neka čeka. Imaš pravo, neka čeka. Kako mi stoji? Lidija, zašto se ponovo petljaš s njim? Joj, znam da zvuči otrcano, ali još uvijek mi je stalo do njega. Da. Kao nekada. Da, ali njemu nije stalo do tebe. Barem nedovoljno. Uopće te ne zaslužuje. Nešto ti je rekao? Varate. Kakve su to gluposti? A nisu gluposti. Ima ljubavnicu.
Morao sam ti to reći, prosti. Jesi siguran? 100% siguran. A ko je ta ljubavnica? Radila je s njim na poslu, kafiću. Znači, opet ista priča. U vezi su. I to ozbiljno je vezi koliko sam čuo. Kaj je skuplja deka? Hvala Bogu, ponovjučer je bilo za 400 kuna. Među nama je zauvijek svršeno. Samo ne znam zašto se sad ovako osjećam.